Da li će biti kažnjen za ove reči? Bora Santana svede u pabu sa Kristinom Golubovićem i Filipom Carem i tom prilikom tokom rasprave Santana je otkrio detalje svog ugovora koje je sklopio pred ulazak u reality sa produkcijom. Kako Bora kaže, mnogi imaju cigarete u ugovoru da im se dostavljaju, a on ima rakiju. Ne treba mi viski, imam flašu rakije nedeljno, smeo se Bora, Kristijan dodao. Ja ne verujem, čovjek u ugovoru ima rakiju, to nisam vidio u životu, mrmljao je Golubović. Eliksir neki, kad neki mogu cigare, smeo se Bora.